Košarkaši Srbije u petak putuju u Trst, gde ih u sklopu priprema za svetski šampionat u Španiji od 3. do 8. avgusta očekuje turnir na kome će rivali našoj selekciji, osim domaćina Italije, biti i reprezentacije Kanade i Bosne i Hercegovine. Uoči puta za Italiju održan je otvoreni trening za predstavnike medija, što je bila prilika da od selektora i igrača čujemo kako teku pripreme za Španiju. Poznato je da su zbog povreda otpali Lučić, Dangubić i odranije Ognjen Kuzmić. Kapiten Nenad Krstić i dalje zbog problema sa kolenom ne može da se u punom obimu priključi treninzima, ali bi uz poseban program trebalo da se u narednih nekoliko dana uključi u intenzivni rad sa ekipom. Nikola, već imaš iskustva sa ovakvom vrstom priprema. Kakvi su utisci za sada, kako sve protiče? Jeste, pa da kažeš, ovo mi je neka druga godina. Pa za sad je sve sjajno, u najboljem redu, evo, kao što vidite, treniramo naporno, sve je za sad super intenzitet, motivacija, spremamo se za turnir koji sledi sada u Trstu i ništa za sad je, sem tih nekih malih problema sa povredama, sve je u najboljem redu. Naravno da rezultat nije prioritet u ovoj fazi priprema, ali svakako je bolje pobeđivati. Šta očekuješ od nastupa na turniru u Italiji? Jeste, pa prvenstveno očekujem neke te naše ideje koje treniramo da najviše na tome radimo. Kao što si rekao, još uvijek su pripremne utakmice, ne mogu da kažem da rezultat nije bitan, naravno da je bitan, u svaku utakmicu se ulazi da se pobedi, ali jednostavno bitnije je da te neke naše principe odradimo i dobro istreniramo i da sve to slegne, nego da po neku svaku cenu pobedi. U ovoj fazi priprema koliko se radi sa Đorđevićem razlikuje od rada sa Dušanom Ivkovićem? Pa to je sad često pitanje, već ono smo odgovarali, pa po intenzitetu nekom i ono da kažem nekoj težini treninga, mislim da nema neke velike razlike, eventualno možda malo da kažeš je za nijansu opuštenija atmosfera, ali u principu ne mogu da kažem da su opušteniji treninzi i lakše. Pratite li druge selekcije, u kakvim će sastavima oni doći, već su počeli neki turniri, igraju se mečevi? Pa, ja pravo da ti kažem, ne, a mislim da ni drugi igrači, da je to za sad, još uvek je to samo posao za stručni štab i za scout, ove naše scoute, tako da za sad još uvek nevjerojatno, na Trstu već započnemo malo da ulazimo u te neke taktičke zamisli, tako da za sad lično, iskreno, ja ne. Kako se Raško Katić uklopio? Pa njega svi znamo, već to je stara baraba, nije to, nije ništa novo sa njim. Pa evo, ovo je druga nedelja koja je moja druga nedelja sa reprezentacijom i mislim da su mi saigrači i stručni štab jako puno pomogli da se što pre adaptiram. I ja nisam želeo da gubim puno vreme, da oduzimam vreme treneru na objašnjavanje akcije meni, tako da sam naučio akcije za 2-3 dana i ne mogu biti zadovoljni. Mislim da je pripremni deo na Koponiku bio jako bitan. Ali mi je svima drago što se to završilo i jedva čekam utakmice. Nažalost, povrede su krojile sastav, na neki način i olakšale posao selektoru donekle. Eto, mnogo se očekivalo od Dangubića, Lučića, naročito, ali oni neće biti u mogućnosti da vam pomognu. Jeste, šteta je što su otpali na takav način i šteta što je selektoru na taj način bio olakšan posao. Bilo bi mi jako drago da igram sa njima dvojicom, jer da kažem, ni sa jednim ni sa drugim nisam bio neko duže vreme na parketu. Ali šta je tu, mislim da i bez obzira na sve, bez obzira na pored, imamo jako dobar sastav, iskusan. Momci koji su igrali prošle godine na Evropskom su iskusni za jednu godinu i jako je bitno da budemo spremni za ove turnire koji nas očekuju sa. Utakmice sa B selekcijom nije bila najbolja provera vaših mogućnosti, očekuje vas jedan kvalitetan turnir u Trstu, šta očekuješ? Pa da, utakmice sa B selekcijom, kao što je Teo rekao, nismo krili neuigranost, ali je jako bitno što smo pobedili. Mislim da je jako bitno da gradimo pobednički mentalitet od prve utakmice i mislim da je dobro što nas sad očekuju dva turnira gde ćemo igrati protiv jakih protivnika koji su, da kažem, kvaliteta ekipa koji će nas očekivati na svetskom. Pratiš li pripreme drugih selekcija, pre svega u našoj grupi? Pa ne baš. Mislim da je jako bitno da se fokusiram na našu reprezentaciju, na našu igru i na naše treninge. Kako izgleda saradnja sa Selektorom Đorđevićem? Super.
Mislim da svaka svaka novost u reprezentaciji donosi dobre stvari, tako i promjena selektora. Jedan od mojih saigrača je rekao, mi njemu pomažemo i on nama i ovaj, mislim da je to jako dobra stvar. On je željan dokazivanja, željan pobjede i to prenosi na nas. Kakvi su ti utisci o NBA ligi posle rookie sezone u Golden State Warriorsima i da li misliš da će neko moći da parira Amerikancima svjetsko prvenstvo? Osim Španaca, domaćina, od kojih se to i očekuje? Aj, prvo ti govorim na to drugo. Amerikanci su, bez obzira u kom sastavu, dođu favoriti za medalju, za prvo mjesto, da kažem. I bit će jako teško svim ekipama koje budu igrali protiv njih, ali ne želimo se opterećujemo. Kao što sam rekao, jako je bitno da se fokusiramo na našu igru, na naše pripreme, jer nas očekuje bitan period gdje ćemo imati ta tri turnira. A što se tiče moje sezone u NBA ligi, mislim da sam to ostavio iza sebe. Nije bilo baš kao što sam očekivao, ali sa razlogom sam kasnio na pripreme, jer mislim da je karijera zavisila od ove letnje lige. Karijera u NBA ligi, ne moja karijera celokupna, ali iz Vegasa nosim pozitivne utiske, svi su zadovoljni, stručni štab je zadovoljan, novi trener zadovoljan. I nadam se najboljem kad počne sezona. Da li smatraš da si izašao jači iz te prve sezone? Teško je bilo, kao što kažeš, nije lako igrati i tako mladu u takvoj ligi protiv toliko mnogo dobrih igrača. Mnogo je teško kad odeš u NBA ligu kao Evropljanin, pogotovo ako si ruki, tako da sve je to normalno. Mislim da sam izašao jači kao osoba i kao igrač. Ali kao što sam rekao, sve sam to ostavio iza sebe. Nije bila izgubljena sezona. Mislim da sam jako puno napredovao i sigurno će to pokazati na ovim turniru. Kaže mi, globale leve noge, nisi šutirao bacanje, sve je okej? Da, malo sam ga cimnuo sad na kraju treninga, ali nije ništa strašno. Kad si spomenuo letnju ligu, odigrao si pre svega prvi meč fantastično, šutirao si gotovo 100% iz igre, pokazao si i u nekoliko utakmica kad si dobio priliku da možeš da igraš. Mislim, fizički si prilično dominantan, čak i za njihove standarde. Da li si stigao da porazgovaraš sa Stevom Kerom, apropo minutaže možda za sljedeću sezonu? Jesam, moja uloga neće biti da postižem puno poena, jer kao što svi znate, na toj poziciji imamo Stefa koji može da stavi 50 svakome i moja uloga će biti da jednostavno da ga odmenim, da postavim igru, da kontrolišem napad, da ne gubim lopte i mislim da sam odradio dobar posao. Odradio sam, u Vegasu sam uradio sve što je trener od mene tražio i kao što sam rekao, zadovoljan je. Još ćemo naravno pričati kada odem tamo, ali prvo me očekuje svjetsko prvenstvo i maksimalno sam fokusiran na to. Selektore, završena je jedna faza priprema, sad sledi ono što je pretpostavljam igračima najzanimljivije i što će vama omogućiti da steknete još bolji uvid u mogućnosti svojih izabranika. Pa baš tako. Prošli smo kroz jedan period dobrog rada, jedan period i regeneracije, jer obzirom na sve njihove obaveze tokom sezone, mnogi od njih su došli ne u nultom stepenu pripreme, nego čak i ispod, što je i normalno. Tako da nismo mogli od početka da radimo punom snagom, imali smo tu i neki problema s povredama i dalje je Krstić u posebnom programu. Međutim, mene raduje od prvog dana što sam i njima direktno rekao, to je odnos igrača prema radu. Od prvog dana stvarno su rade odlično sve što smo zamislili, dogovorili, intenzitet, obim, koncentracija, što se toga tiče sigurno sam jako, jako zadovoljen i moram javno da ih pohvalim. Sa druge strane, sigurno nam predstoji još neki 30 dana do prvenstva, prema tome još dosta rada i rada na detaljima, rada na uigravanju, na finesama, sigurno će nam ove utakmice pomoći. Međutim, s druge strane, to su dva turnira, tri utakmice za redom i jedan i drugi, napravljeni namjerno da bi probali da vidimo u ovom periodu kakvi smo u odnosu na ono što nas čeka i kroz takmičenje, jer otprilike će isto tako biti i na svjetskom prvenstvu. Tako da vidjet ćemo, sad igramo sa ekipama koje su već
u formi pre takmičenja, kao što su Bosna i Italija, Kanada koja je već odigrala dosta utakmica, posle čekaju Francuska i Hrvatska sa druge strane i bit će sigurno dobro. Proverit ćemo i neke igrače koje smo doveli ovde, koji su zaslužili da dobiju neku određenu minutažu i šansu i idemo dalje onako uz dosta pozitive, tako bih rekao. Ono sa čime se mnogo selekcija suočava, nažalost nije mimo išlo ni reprezentaciju Srbije, povrede nekih igrača od kojih se dosta očekivalo na ovom šampionatu. Pa dobro, moramo da prvo da očekujemo od igrača koji budu išli na šampionat, da ne pravimo račun bez krčmara, što kažu. Te povrede su uvek najveća opasnost, ne možemo ništa da i od otkaza zbog povreda i povrede koje se dese ovde, nažalost, i tako dalje, i povrede koje igrači vuku, neki hronične, neki nezalečene, neki koje zarade u odnosu na rad, prema tome to su stvari sa kojima moramo da živimo i da probamo da napravimo jedan sklop u ekipi najboljih i najspremnijih momaka u 30. augusta. Selektore, bit će mnogo kandidata za medalju. Gde je tu Srbija, po vašem mišljenju, u toj konstelaciji snaga? Pa mislim da ono što je Srbija na kom je nivou svih ovih godina nam ne daje za pravo da nekako prepotentno kažemo idemo na medalje. Međutim, ja ne vidim ni jedan drugi način. Niko nam ne brani da se spremamo kao da idemo da po medalju i to je u stvari naš cilj. Mi moramo da radimo, moramo da se spremamo tako i da želimo tu medalju. Da je zacrtamo svi zajedno, da to bude jedan naš krajnji cilj, zajednički cilj, samo tako kada ga potpišemo svi zajedno radom i kako ličnom, tako i zajedničkom ambicijom, onda to je ostvarljiv cilj. U ovom trenutku ja stvarno ne mogu da kažem, evo, ne znam, Ginobili je pre par dana otkazao, u stvari San Antonio mu je zabranio da igra i tako dalje. Znači sve se to dešava kako nama, tako i drugim ekipama i tek kad budemo videli stvarno ekipe na kraju, vidjet ćemo gde smo. Najveći protivnik nam je prva ekipa na svetskom prvenstvu i svaka sledeća utakmica će biti najveći protivnik i ja mislim da ćemo tako najbolje ući u takmičenje, a to je da imamo tu želju za pobedom kroz svaku utakmicu. Javnost je pomalo iznenađena vašom odlukom da pozovete Raška Katića, iako znamo da su zbog povreda, da ste morali nekog da pozovete. Šta vas je najviše navelo baš Raška da pozovete? Pa baš to što ste rekli. Te povrede onda ne treba, pa naravno ne treba da budete iznenađeni ako ste rekli, ako shvatate. Dobre, rekli ste, mislim, na baš Raška. Evo, samo bi da završim ako ne. Svali, izvinite. Da, baš Raška. Raško je na spisku od 30 igrača, igrač koji je izuzetno bio u planovima svih nas u odnosu na, ne pozivaju se igrači jedan po jedan, igrači se pozivaju u odnosu na one koji, onih 12 ili 16 koji su na terenu. Ekipa se ne stvara po jedinkama i po individualnim kvalitetima svakog od njih. Ekipa od 12 igrača koja će da predstavlja jednu zemlju ili jednu ekipu tokom sezone se stvara u odnosu na to kako i koji igrač može da da koji svoj kvalitet i svoju karakteristiku. U ovom trenutku Raško nam je preko potreban, njegovo iskustvo, njegovo srce i znanje, to nikada nije bilo dovedeno u pitanje. Jedna stvar zbog čega nije bio u početku sa nama je naša ideja da probamo da malo na toj poziciji povećamo fizički ekipu i ponudimo u odnosu na ono što je bilo. Međutim, on je igrač koji je odigrao sezonu kako je odigrao, prošle godine je debitovao, zaslužio je i ovu šansu, od prvog dana ju je prihvatio onako kako ja očekujem. Ima jednu svoju veliku ulogu, a to je srce, rad, svakodnevni, svakominutni, u svakoj sekundi. To je ono što ja tražim od svojih igrača, da svaku trenutku daju sve od sebe, a on je najbolji primjer za to, da je radom, srcem došao do svog imena i prezimena i mislim da će nam dati puno pomoći, bez obzira na to da li bude u 12 za svjetsko prvenstvo. Hvala vam. Molim. Kako ste zadovoljni u uklapanju Nemanje Nedovića, s obzirom da je kasnije zbog popularne zaletne lige? Pa ima još prostora, još mnogo prostora gde on može da nam pomogne i da nam da. Ja mislim da samo radom s njegovim pre svega, a naravno i radom nas sa njim, možemo da mu objasnimo njegovu pravu ulogu. Od njega očekujem mnogo više te njegove atletike u svakom segmentu igre, ne samo kada je sa loptom i kada ima otvoren teren, kako se zove, u nekom kontranapadu, nego ta njegova atletika, ta brzina mora da bude
u svakom trenutku njegovog prisustva na terenu apsolutno tu i nama preko potrebno. Prema tome, to je neko moje insistiranje. Još par nekih tehničkih detalja vezano za njegovu igru koja mislim da može da promeni, a to su vrlo sitni detalji koje on zna i može da uradi i time može da doprinese poboljšanju svoje igre, a tako i nama. Izuzetno je interesantan igrač, mislim, jedan od najbržih, najeksplozivnijih igrača Evrope i nama kao ekipi je ta eksplozivnost potrebna. Moja ideja je da nivo atletike i eksplozivnosti drugih igrača približim njemu, a ne da njegov spuštam na nivo drugih. Prema tome, to je njegov zadatak, da stalno uči da bude najbrži, a mi da stignemo tu njegovu brzinu. Možda zvuči onako preterano utopijski, međutim, mislim da je moguće. Kakva je situacija sa Raduljicom? Sve bolje i bolje trenira. Sve bolje i bolje trenira. Upravo smo razgovarali na tu temu. Mislim da je na Koponik odradio dva posljednja treninga najbolje do sada, evo i ovih par treninga sve bolje i bolje. Ulazi u polaku fizičku formu, što je jako bitno. Do sada je bio u zaostatku velikom, obzirom da je rano prestao svoju sezonu, a i tamo u sezoni nije igrao poslednjih par meseci. Prema tome, to se osetilo na njegovu fizičku pripremu. Na tome najviše radimo i on sam. Ovaj danas je trening na kojem sam najzadovoljniji do sada, a mislim i on. I on. Tako da sve ide nekom uzlaznom putanjom. Što se eto njega tiče, mislim da tu treba završiti. Ima izuzetan talenat, izuzetno je spretan, ruke okretan i tako dalje, i sa tom nekom spremnošću fizičkom mislim da će taj kvalitet još više doći do izražaja. Koliko u ovoj našoj ekipi, po vašem mišljenju, ima igrača čiji individualni kvalitet, kojem ste pričali ranije, može da napravi razliku u gustim utakmicama, kao što se to nebrojno puta dešavalo u vašoj generaciji, mislim na vaše igračke dane? Pa, to je istorija koja je više ostala u istoriji, nećemo pričati o tome. A mislim da u ovoj ekipi ima sigurno 4-5 igrača koji svojim individualnim kvalitetima mogu da reše svaku utakmicu. Na nama je kao timu da dovedemo tu utakmicu u situaciju da može da se reši individualnim kvalitetom jednog ili drugog igrača sa jednom loptom. Ja bih najviše volio da se to ne desi i da ne moramo da je rešavamo, nego da je rešena već malo ranije sa nekom većom razlikom. Međutim, sve to u košarci nije košarka, nije matematika. 2 i 2 nisu 4 i nikad neće biti. Mislim da imamo karakter u par naših lidera, ako ne i puta 2, gde mogu da reše svaku utakmicu. Sigurno tu Krstić ima taj određeni kvalitet koji će nam dati sigurnost, ali počeš i od Teodosića, Bjelice, Bogdanovića, sigurno imamo igrače koji mogu još neki sigurno koji mogu da reše utakmicu jednim potezom. Spominjali ste Krstića možda za kraj, On je rekao da će narednih 10 dana odlučujući kad je reč o njegovoj povredi. Kako je vaše mišljenje i do kada ste spremni da ga uslovno rečeno čekate? Čekamo ga do kraja, nema tu šta. Krle ulazi u program, ušao je, juče smo napravili tu magnetnu rezonancu koja nam je dala poslednji rezultat i u odnosu na to smo napravili specijalan program. On je već radio po svom, međutim sada u odnosu na to još konkretnije, u odnosu na jačanje tog mišića koji mu leve noge, čini mi se, koji butnog mišića koji je slabiji. Prema tome, to je ključ da ono jača taj mišić koji bi mu držao koleno gde ima nekih bolova i nekih promena u samom kolenu, i to je cilj. Ima poseban program po kome radi. Danas je dva puta radio teretanu i tako dalje, njegov program. Sutra isto, kada dođemo tamo isto. Prema tome, on ima poseban program, verovatno i posebna mesta gde će raditi. Čekamo ga. Njemu ne treba puno košarke, niti da se uči, niti da ulazi u neke ove stvari. Već je prošao sa nama na Koponiku dosta taktičkih stvari i neke ideje su mu izuzetno, mislim, jasne, nema tu nikakve tajni. Košarka je otvorena knjiga za nas kojom se bavimo, njome kao profesiju. Našu selekciju nakon turnira u Italiji očekuje turnir u Francuskoj i dueli sa selekcijom domaćina, Grčkom i Hrvatskom. Pre odlaska na svetski kup, Srbija će u Beogradskoj areni na trofeju Beograda igrati sa Angolom, Argentinom i Turskom. Sledi zatim finalna faza priprema u Vršcu i dva meča sa Novim Zelandom. Prvi 21. avgusta u Vršačkoj hali Milenium i 24. avgusta u Beogradskoj hali
Pionir. Prvi meč na svetskom kupu Srbija igra protiv Egipta 30. avgusta, potom slede dueli sa Francuskom, Iranom, Brazilom i Španijom, zatim verujemo osmina finala, a kasnije nadamo se i borba za medalje.